Danas idemo s jednim divnim kuvanim jelom. Ovo stvarno morate napraviti, jer je zaista fantastično. Biće to testenina sa spanaćem. Vidjet ćete kako to ovako sprema, pa napravite i klopajte ono baš sa apetitom. Za ovaj recept biće nam potrebno oko 200 g spanaća i oko 250 g neke testenine. Ja sam ovdje stavila, evo našla sam neke makarone, malo začina i malo soli. Zatim, potrebno nam je oko 200 g sira drobljenog i oko 150 g nekog suhomesnatog što želite da naseskate. Zatim ulja, onda 100 g pavlake, jedan praziluk, 3 jaja i malo kačkavalja. Nadam se da sam sve rekla, ako nešto znate ono, u toliko recepta ću vam dodati, ništa neću prepustiti i ništa vam neću sakriti. Eto, da vidimo šta ćemo najprije uraditi. Najprije skuvajte makarone, nemojte ih sasvim baš skuvati. I idemo propržiti naš praziluk na ulju. Pa ćemo poslije dodati ove naše, naš spanać. Malo ga posjeckajte, nemojte baš ono, baš ono skroz. Krenite i družite se i danas sa vašom bakom. Dobit ćete zaista sjajno. Ja ćemo i to malo propržiti. Evo naš praziluk i spanać je fino propržilo. To je sad gotovo, spanjamo. Sada su znači makarone skuvane i ovo nam je spremno. Sad ćemo da napravimo taj fir. Ovdje smo rekli da imamo, da imamo pavlaku. U pavlaku ćemo dodati 3 jaja. Ćemo dodati sir i sve ovo što smo naseckali. Malo suhomesnatog. Ovdje ćemo malo dodati začina, soli već šta želite.
dodat ćemo spanač i ova naša jaja i sve ovo što smo ovdje stavili. I sad to sve fino ćemo izmešati. Kako će to biti dobro? Možete tu dodati malo i belog luka. To ćemo sad peći ili u tepsiji. Ili kuglofo. Šta mislite? Idemo ga strpati u kuglofo. Pa ćemo sve to lijepo zapeći. Truda. Što smo sve ovo spremili. Idemo sad u rejnu to da ispečemo. Na 200 stepeni 1.35 minuta. Da nam se to lijepo zapeče. Evo, to su makarone sa spanačem. Malo je veče pa se slabo vidi. Sad ćemo mi to da probamo. Evo ga i ovako. A sad ćemo da ga probamo. Izvoli. U što su dobri, perfektni, odlični. Ne još malo. Evo, evo, izvoli. Sad se fino onako profadilo. Odlično, baš je dobro. Fantastično. Vidite kako to lijepo izgleda. Nije samo što lijepo izgleda, to je jako, jako ukusno. Mrak je. Radila sam danas dva recepta, ovo je sad drugi koji je sad, evo se prohladio pa sam ga isekla, ali zaista je fantastičan. Jao što je ovo dobar ukus, da znate. Ovo morate obavezno ovako probati, ali samo na ovaj način kako sam vam ja pokazala. Znači, pratite korak po korak i dobit ćete fantastične makarone sa, sa svim mojim dodacima koje sam ja stavila. Nadam se da će i vama da se dopadne i da ćete biti isto ovako oduševljeni kao što sam i ja. Pišite mi dalje na vašem kanalu, odnosno na našem kanalu.
prijavite se na kanal ako se niste prijavili, a da bi svako jutro dobili ovako divan recept. Šaljite mi sličice na Facebook stranicu Bakine kupinje domaći video recepti, tad sam zaista srećna jer znam da pratite ovaj moj kanal i da vam se moji recepti dopadaju. Eto, to bi bilo sve do sutra. Još jednom, obavezno napravite ovaj recept u testeninu za sparače. Molim vas i vidite ćete koliko ovo dobro. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom.